Ova visokoobrazovna institucija je po mnogo čemu specifična, kao i sam vojnički poziv. To je mesto gde se poštuje istorija, tradicija, vekovno stvarane vrednosti, ali i mesto gde se prate svetski trendovi. Specifičnost ove institucije u tome što školuje kadrove koji se ne mogu školovati ili usavršavati ni na jednom drugom mestu u Srbiji, spoj stroge vojne organizacije, rada i zagarantovanih akademskih sloboda. Sve aktivnosti Univerziteta odbrane usmerene su ka stvaranju profesionalno vrhunski obučenog